Svake godine na putevima Srbije dogodi se više od 60.000 saobraćajnih nezgoda. U saobraćajnim nezgodama na godišnjem nivou ukupno povređenih je više od 20.000 lica, dok približno 850 lica izgubi život. Najviše nastradalih u saobraćajnim nezgodama je iz starosne grupe od 19 do 25 godina. Materijalna šteta prouzrokovana saobraćajnim nezgodama iznosi više stotina miliona evra godišnje. Stop! Budite svesni svoje odgovornosti za bezbednost saobraćaja. Za dobro svih nas. Agencija za bezbednost saobraćaja.